Dobijem ja Matiju. 2000. Pravio sam ga kao zidan i most. Jedva sam ga napravio. I ja ga sad onako beba i držim ga i vičem. Samo da me naslijedi ljudi, da bude fudbaler. Dijete totalno različito od onoga što ja. 3 godine pisao i čitao. Nema nikakve veze sa mnom. Ja džoga. Ajde ubaci ga u neka ta neka proče malo da ono. Samo vlada ima želju. Još nisam dobio bio ovoga. Nema šanse hoću da mi fudbaler na silu postane. I ja ga sad poveo kod džoga, možda on 5-6 godina. Ja ga poveo na kod džoga na terene i sad on krenu na žicu da se penjeveli. Tate, ja sam onako njača. Kako zove onaj ko reče, Donatello Raffaello. Evo, sine, kući, bataljujemo, o. I neđe mi je sjajno kad imao 13-14 godina, već Petar ono malo raste, počinje da igra lepo. Ali zašto bih ja bio sportista, ako si ti bio sportista? Ja rekao, da te tata poljubi. To je, znači, ne pravi se na silu, ne možeš da ga napraviš silu.